pored ove manifestacije ovde na trgu i tete zborova koje smo imali u policijskoj stanici Babušnica i Dimitrovac, nismo zaboravili i porodice poginulih naših pripadnika i ranjene naše pripadnike, tako da ovih dana ćemo da se družimo i sa njima, vršimo obilaske, čisto da vidimo treba li im nešto, kako su i ako možemo da im pomognemo. Takođe i penzionere nismo zaboravili, njih pozivamo redovno da stvarimo kontakt, da vidimo da li njima možemo nekako da pomognemo, da merimo iskustvo jer i nas čeka penzija na njima.